Gde? Mora se malo ugoj. Evo, će mi staviš ovu vrat? Pa stavi mi vrat. Ček.
provedeno? A? Provedeno? Provedeno mi kočnice. Ja sam gledao samo to dok se razgazi i evo ko novoj. Sad još prednji samo da proradim i taman. Hvala tebi, ti si ideš puno rupe, ja bi auto postavio dole, grane. Pa polako. Ti izađeš? A? Ko ti izađeš? Isto kako sam i ušao. Isto kako i ušao. Ima danas samo ovu balik. Снимало е.